Film Oaza osvojio je čak 7 nagrada na prestižnim domaćim i međunarodnim festivalima. Ono što ovaj film izdvaja iz gomile drugih filmova koje ste do sada gledali jeste što su u glavnim ulogama mlade osobe sa posebnim potrebama, odnosno štićenici doma u Sremčici. Naši gosti ovog popodneva su producentkinja ovog filma, Marija Stojanović, i jedan od glavnih glumaca u filmu, ujedno i štićenik doma u Sremčici, Valentino Zenuni. Dobar dan, dobrodošli u 150. Hvala na gostovanju. Marija, mogu od vas da počnem? Kako ste došli na ideju da napravite, da snimite ovakav film? Ova ideja potiče još iz studentskih dana reditelja i scenarista Ivana Igića. Tokom studije je dobio za zadatak da uradi jednu dokumentarnu vežbu koja se sticajem okolnosti desila upravo u tom domu, i tada je postojala neka ideja da se na osnovu impresije koje je tamo doživeo napravi scenariju za dugometražni igrani film. Sad, pošto to nije ni malo jednostavno, ta ideja se akumulirala godinama i u trenutku kada je i on sazreo, a i mi za ovakav poduhvat, tad smo odlučili da se obratimo ustanovi kao i Ministarstvu za rad i da se upustimo u ovaj neobični projekt. Valentino, kako se tebi dopalo da glumiš? Odlično. Kakvi su utisci tebe i tvojih drugara koji su prijatelja, koji su drugarica koje su učestvovali u snimanju filmu? Pa, super. Kako je to izgledalo? Izgledalo je... Možda da nam opišeš jedan filmski dan. Filmski, zapravo kad su oni dolazili kod nas u ustanovi za dece mlade Sremčice, bilo upoznavanje u radionici. Imali smo jednu radionicu gde su oni došli zapravo da nas upoznaju, ko smo, šta smo, prvo upoznavanje, pa onda tek snimanje filma. Pa onda šta sve možete, ko je zašto talentovan... Sad sam hteo da kažem, ti si ovde donio neke fenomenalne poklone za nas ovde u 150 minuta. Između ostalog vidim jednu čestitku, da smem da je uzmem? Može, naravno, to je za vas. Hvala. Ovo je inače ručni rad, ako sam dobro razumio. Jeste. Možeš da mi ispričaš, možeš da mi kažeš kako tačno nastaju ove čestitke? Pa nastaju, prave se tih cvetova, znači to se kupuje od te hamere i pravi se. Imate radionicu za to? Imamo veliku, ogromnu radionicu koja se tu radi. Znači, to naše devojke iz ustanove za decu mlade Sremčice prave te. Da li postoji još neka radionica osim ove gde se bavite? Da, postoji i cvećarska i grčanska. Imamo i fizkulturnu salu gde se sporta, imamo stoni tenis, sve. Marija, kako izgledalo upoznavanje sa njihovim aktivnostima? Pa mi smo zapravo ušli u dom godinu dana pre nego što ćemo ući u snimanje filma, i pošto je ovo bio, tako reći, pionirski poduhvat, nismo imali ni jedno iskustvo na koje smo mogli da se oslonimo prethodno. Mi smo se sa njima, kao što je Valentino i rekao, doslovno prvo vreme samo družili. Dolazili smo, provodili smo vreme sa njima, koje je bio raspoložen, prilazio je nama, i na taj način se oformila jedna šira grupa sa kojom smo mi onda ušli u radionice. Prvo smo snimili dva kratkometražna filma u kojima su oni učestvovali i kao scenaristi, i kao reditelji, i kostimografi, i scenografi. Na taj način smo uspeli da vidimo ko je kakvog senzibiliteta i ko je kakve izdržljivosti, talente i tako dalje. I tek nakon tog procesa je uspostavljena jedna grupa od njih, koliko, Valentino, 15-ak? 15-ak korisnika. Da. Mi smo se trudili, dali smo sve od sebe da pokažemo talent, da pokažemo sposobnosti, da jednostavno izađemo nekad na medijama, da nas gleda cela Srbija. I to je apsolutno... Naravno da volim medije. Mi smo uspeli da pobedimo, da... Mi se ponosimo na sve ono što smo tu radili. Ja sam razumio da je tebi emisija 150 minuta zapravo omiljena emisija. Jeste, meni je omiljena 150 minuta. Ja gledam i na društvenim mrežama i na televiziji. Šta ti se najviše sviđa kod nas u emisiji? Pa, sve mi se sviđa. Ovde je zapravo sve. Svaki dan gledam, pratim na Instagramu, pratim na Facebook stranici. Pravi obožavalac. Da. I iskreni obožavalac. Jeste, ja volim... Prosto da gledam domaće serije, igra, sudbine. Kako si zadovoljan svojom glumom? Ekstra. Ponosim se na sebe što sam uspeo da odglumim.
Misliš da bi mogao da glumiš i u nekom ozbiljnom projektu, serijskom, kao što je neka telenovela, da ne samo ovako da... Moće ću jednoga dana kad izađem iz ustanove, pa onda tek... A možda i pre toga, Valentina, možda se neko javi pa te pozove, pa... Ja radim upravo za tebe, radim za tvoju stvar, pokušavam da te prodam, tu sedi producentkinja pored tebe, vidiš kako razgovaramo. Ja pokušavam da agitujem na ljude da te angažuju i da glumiš u nekom ozbiljnom filmu ili seriji. Ovu producentkinju je odavno kupio, sigurna sam da bi i ostale. Htio sam da pitam, jeste koristili neku posebnu metodologiju prilikom rada, s obzirom da se ipak radi o štićenicima jedne ustanove? Pa mi smo zapravo pribegavali radionicama koje su podrazumevale psihodramske postupke. To bismo radili i sa bilo kojom ciljnom grupom, a da nisu profesionalni glumci. Tako da u tom smislu su oni imali jednak tretman, samo što posto prvi put to rade u životu, morali smo da pođemo od nekih osnova. Tako da je zapravo to bio neki njihov ulazak prvobitni u svet filma, to je da osveste sebe u prostoru, partnera preko puta sebe, kameru, na koji način se uopšte kreću, kako reaguju i tako dalje, da bismo onda došli do toga da ih stavljamo u situacije koje oni treba da odglume. I ono što je bilo najvažnije jeste da oni osveste da oni igraju nekog drugog, da ne igraju sebe. Dakle, ovo nije dokumentarni film, to je igran dugometražni film i oni su igrali fiktivne likove. Šta je bila tvoja uloga? Molim te, ako Robert. Robert, dobro. I šta je Robert radio? Šta je bila njegova uloga u... Ne treba. Pa ne, kaži, s kim igraš u filmu? Sa Marijom. Sa Marijom, dobro. I sa Draganom. Dobro. Pa to se snimalo film... I jedna od njih dve dolazi kao nova u dom. Ta je nova... Hteo bih da mi prepričaš radnju. Jedna od njih dolazi... Jedna dolazi ta devojčica da se prilagodi kod nas. Dobro. Pa bežala... To je bilo svega i svačega. Pa kad ulazi se u ustanu direktno u naš dom, pa otvora se kao kapija. Je li tako? Tako je. I ona kao neću da ulazim u domu. Ono... Ti joj onda pomažeš, pretpostavljam, da bude prihvaćena. Tako je, da se prilagodi kod nas. Dobro. A šta je sa drugom devojkom? Šta ona glumi u tom trenutku i ona isto pomaže tebi? Da, da. Dobro, je li bilo nekog zaljubljivanja tu? Je li bilo nekih... Pa nije bitno da li... Ljubavnih scena. Bitno je druženje, pomoći, imati tolerancije i to sve. Valentino, Tijana i Marijana, znači naših troje glavnih glumaca, se znaju od detinjstva, tako da je to bilo teško. Hoćeš da mi kažeš u stvari da je skroman? Jako skroman, da. Ja se ponosim na ono što je dozvolio je ovaj film da se snima kod nas u ustanovi, resor ministarstva i centar za socijalni rad. Mnogo mi je drago što smo sve snimali i hvala i njima puno. Ja se ponosim na svoj film i na sve one što nas gledaju u našem domu, i deca i zaposleni radnici gledali taj film u bioskopu, premijeri. Jasno. Marija, možeš ti da... Prešao sam na ti, izvinjam se, ali nekako mi se čini da se... Sad je već domaća atmosfera, s obzirom da Valentino najviše voli 150 minuta. Tako je. Jel možeš ti da nam ispričaš ukratko o čemu se radi u filmu, kako bismo ljude pozvali da pogledaju film, s obzirom da i zaslužuje pažnju na kraju kraja? Ja neću da otkrivam previše, ali samo ću reći da je u pitanju ljubavna priča. To je jedna melodrama od dve devojčice i jednom momku. Devojčica pod imenom Marija dolazi prvi put u dom Sremčica. Tamo upoznaje svoju buduću najbolju prijateljicu Draganu. Međutim, one su zaljubljene u istog momka i Robert, koga igra Valentino, se odlučuje za jednu od njih dve. Tako da, eto, to vam je neki okvir. Neću dalje da pričam šta se desi. Naravno, naravno. To mora da ostane za sada tajna i pozivamo ljude da idu da vide ostatak filma, da im ne otkrivamo. Da ne otkrivamo te tajne sada. Ko je zaljubljen? Male tajne velikih umetnika. Velikih umetnika. Ili inače voliš da gledaš filmove? Ja inače volim da gledam filmove. A ili imaš neki omiljeni film? Pa imam omiljeni film. Dobro, sedam nagrada. Zapravo devet. Devet, među vremenu smo uspeli da dobijemo i dve nagrade kod domaće publike. Znači, na festu smo dobili nagradu za glavni, pardon, nagradu pobednik u glavnom takmičarskom programu i nagradu kritike Nebojša Đukilić. Tako da, eto, film u kome oni prvi put igraju je uspeo da sad već dobije toliko nagrade i ne samo da bude popularan u inostranstvu, već da ga i
domaća publika voli. Na to smo posebno ponosni. I ušao je u redovan bioskopski repertoar, ako sam dobro razumeo, tako da svi koji su raspoloženi žele da pogledaju Valentine i njegove dve drugarice kako glume. Tako je, jeste. Oni mogu da pogledaju po bioskopima, da pišu komentare, da, jel tako? Da. I mogu da ti se obrate na tvojoj Instagram stranici koja se zove? Može, Delija Šekspir. Delija Šekspir, čuli ste, Delija Šekspir, hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala vam. Hvala i vama na gostovanju. Valentino, hvala ti na ovoj predivnoj čestitki. Držat ću ju na svom stolu, ako nemaš ništa protiv. Može i ove knjige da pokažem. To ću definitivno pročitati pre nego što ih budem odložio na policu. Hvala mnogo još jedan put na gostovanju 150 minuta. Hvala.